Što sam u petu ujutru, nije mi dobro. Lepo. Opa! Vatro me! Ola, onoć! Ola, bre, vrate! Onoć! E, ali mora on se blizi. Vatro za vok. Kako baba, ne? Nasi da vodi isto. To je vozilo, tada. E, alo, Matija, mi idemo unazad, alo. Da. Da! Pa da! Ne imaš šta. E, ja sam mislim da idemo naprijed, tamo da snijem. Stomak. Što? Ovo je ladno, samo otručeno. Buraz, ne. Jednako, vamo imaš... Zvari ne, YouTube. YouTube. Ne, zablurovat ću ja to, pričaj. Brat, imaš, u Srbiji imaš i... i... sve ovdje, ovdje su jednake. U stvari ne... Aj, nemoj! Ja. Stavi uz staklo da se ne ide mrlje. Respekt! Ti si tardiran, ti vlogiš. E, ljudi, sad smo se čekirali. Kupio sam ovaj kao Denmark sad idemo sticker. Idemo da jedemo. Ovaj pata ide da jedemo. 7-11 stanje, znači to više ne idemo. U 7-11? Šta, nema ništa. Ne. Da me ti zezaš. Mogu reći da je ladan. Šta kaže? What do you say? Hello. Kofera nema. Ne da kažem da je trebalo pola sata da mi doći kofer. Samo htjela da ih tužim, nemam kofer. Neću moći tamo neke druge uste kao tvoje ljubiti.